virallinen kulttu täällä. Hyvämös. Hyydy. Joo, menin aivoja väestömään. Ja se saa da vahte bio davno došlo. Ako ne ide u teretanu, taj ne treba da postoji. Ko nema definisani kvadriceps, taj ne treba da živi. Ako ja ima da živim i ovaka, ne definisana. Moraš, da, ovi sve nama ženama priča. Mnogo mi drago što ste vi tu pa zajedno da se modifikujemo. Ma ne, ja neću da se modifikujem, ja sam jako zadovoljna sa onim što jesam, gospodine, verite mi. Ja ću potpuno da se sad modifikujem i da se prepakujem da me niko živi ne prepoznava. Dakle, ja od sad će Milina Čukarević da ide novim stopama u novi život. Bravo, čestitko. A vi nećete udobno nešto, ne da Bogu ustati. A malo sike like da pridigne. Sad malo, mogli bi malo. Neću, gospođo, ja neću ništa da operišem, gospođo. Neću ništa, okej? Okej, neću se potljati da vas pitam. Htela sam usta malo da mi naduvaju. Šta da vam? Naduvavaju usta. Usta naduva, da. E pa ne mogu model da izaberem. Sada vama to ne treba, vama kolke su usta, ne da pogledam da se još ima zvuk.